Nije kraj džudžabajci, samo hoću da proverim da li može da mi radi sa boljim kvalitetom. Sad sam stavio baš HD quality, tako da... Kako vam sad radi? Slušaš Iron Maiden? Da, to mi je omiljena metal grupa. Jedna od omiljenih. Znači sad vam je ok kvalitet, a radi opet dobro. H1Z ne verujem da ću igrati. Nemam vremena da igram ja, drugari, te survival igre. To su sve igre poput Arka, poput Daisy-a, poput H1Z1. To su sve igre koje nemaju kraja. Možete ih igrati koliko god hoćete. Znate. Nemam ja vremena. FSKPZ kanal nije kanal gde se puno posvećujemo jednoj igri. Kralj, pa to je zbog tebe, ti laguje. Meni, evo, ja kad gledam ovde na Twitch, meni radi odlično. Znači, ja imam ovde preview screen i vidim kako meni radi. Znači, to je do tvog neta, nije do... Ju, šta je ovo, bre? Ko su ovi, brate? Šta je ovo? Kakve su ovo senke? Molim vas lepo, ko je ovde koga tuko? A, ovi su slabiji nego oni tamo na zemlji. What the frack? Taken Vandal. Aaaa! Bad guy. Upload mi je 2 megabita, to bi možda mogao da odem u SBB da ih pitam da mi daju bar jedno 5. Mada kažu kao 2 megabita je dovoljno za 720p, ali to je u teoriji, u praksi je to malo drugačije. Ok, Mladene, za pivo, dobro. Meni ovde trebaju veksovi. Strategije, pa za sada ne. Ne planiram nikakve strategije sad da snimam. Battlefield 3 neću snimati, neću ga više ni igrati. O, si tvrd, Gari, vidi ga. Evo tebi bomba. Bomba, što bi rekao Nahor. Neću više ni igrati ni Battlefield 4, čekam Battlefront da izađe, pa ću to igrati. What the fuck, kakve su ovo senke? Destiny te podsjeća na Quake, Destiny više podsjeća na Halo. Vidjet ćeš kad budemo igrali... kad budemo igrali Halo peticu. Šta možete očekivati na FSKPZ-u od igara? Pa rekao sam već par puta, znači... Assassin's Creed Syndicate, Halo 5, još Gears of War-a, nastavak Fallouta, trojke, ono što smo krenuli da radimo, walkthrough,
Call of Duty Black Ops 3, Battlefront, Star Wars Battlefront, šta još tu ima, majku, verovatno Hitman novi, ne mogu svega ni da se setim. Da li ću snimati nešto slično Until Dawn? Ja jedinu igru koju znam, a slična je Until Dawnu, to je Heavy Rain na PS3, PlayStationu 3, a pošto nemam više PlayStation 3, vrlo male šanse su da ću snimati tu igru koja je fantastična igra. Ala, tuče ovaj Gary Hard Light. Cuphead, ne znam šta je to, sorry. Ne znam koja je to igra. Let's go. Vidi ga! Vidi ga što on mene izbegava. Batica. Šta je ovo, šta je ovo? Axiomatic Bats. Rocket League mi je u pranju. Rocket League mi je u planu da snimam možda već sledeći mesec. Koliko sam platio PS4? 480 €, ali sa Killzone Shadowfall. Juuu, kakav strajk batice. Ali je zvekno, Gari, šta je ovo? Šta je ovo, majke ti? Vidi, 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 vidi. Fire! Fire! Jao, bacili su štit, Vladimire, gledaj, Vlado. Max Payne, dobar serijal. Dobar serijal. Nažalost, nisam stigao da igram ovu trojku. Amčo, pa što me maltretiraš sad sa porukama? Čekaj, čovječe, garant vidi da live streamujem, pa... PlayStation 4 ekskluziva koja mi se najviše dopada, Killzone, Shadowfall, Until Dawn, to su mi super igre. The Order je dobra igra, samo što su je kratko napravili, ali je s tehničke strane je perfektna igra. Zašto sam prestao snimati SS First Encounter? Šta beše to? Za Mafiju sam već rekao, nisam igrao ni Keca ni dvojku, tako da... Šta je Raskova? Tako da ne verujem da ću igrati ni trojku. New Monarchy has an offer open for any salvage you can bring back. We need to understand our enemies. Kako? Ovaj Destiny ima dobar gameplay, pa to je neverovatno. Counter-Strike Global Offensive ne igram. Uopšte nikad nisam nešto puno igrao Counter-Strike. Već sam mislio da ću pasti. Imate na Xbox Republici. Imaš link na svakom mom klipu dole u descriptionu. Xbox Republika, odeš na shop i tamo kupiš, mislim da je sad i 420-430 €. Neću snimati test drive Unlimited. Mislim da je poslednji test drive koji sam igrao na Commodore 64, tako da... Nisam na PC-u. Na PC-u sam igrao, ali...
Ne! Ovde se pada. Freaking hell. Treba mi ovih. Treba mi ovog materijala. Tamo su ti najjeftinije konzole, nećeš naći nigde jeftinije. Koju god prodavnicu da odeš, nećeš naći jeftinije. A bok te kokovac, šta je ovo bre? Svi čuli da live streamujem, pa došli i oni, vidi ga. Ajde, ćao. Za stare narodne. Ja sam jako dugo pevao u horu, 18 godina. A i završio sam muzičku školu, tako da mi muzika nije strana, što bi se reklo. Snimat ću Metal Gear Solid i to već krećem sa snimanjem sutra, eventualno preksutra, tako da možete očekivati u nedelju, ponedeljak prvu epizodu. Mada, dosta su promenili Metal Gear. Metal Gear je sad sandbox open world. Znači, bukvalno imate jednu veliku mapu gde sve misije koje radite se dešavaju na toj mapi. I potpuno je otvorena i možete da se šetate. Imate neke side mission ops koje takođe mogu da utiču na neke stvari. Tipa, recimo imate sporednu misiju da uhvatite ruskog prevodioca. I kad ga uhvatite, onda razumete ruski jezik. Znači, ako uspete da ga uhvatite, onda ćete kao razumeti ruski jezik, pa možete posle u misijama da uhvatite stražara iza leđa i onda da ga pitate kao da li zna gde su drugi stražari i da li ima nešto vredno u okolini što možete da pokupite. Do tada, dok ne odradite, recimo, tu side ops misiju sa ruskim prevodiocem, možete da uhvatite, recimo, stražara ruskog, ali nećete ga ništa razumeti. Ima tako još par stvari, O, plavi engram. Lepo. Da li ću dolaziti u Negotin? Pa, u Negotin me baš ništa, nemam nekog posla tamo, pa da bi sad nešto dolazio u Negotin. Jesu, bili su sovjetski stražari, okej. A dobro, ali opet kažu Russians. Sovjeti su kompletno sve te republike koje su bile u Savezu. Sovjet. Ali nije greška ni ako kažeš Rusi. Mislim, većina su bili Rusi. Vlado, što ti ovako šteka? To tebi šteka. Druže, meni radi fantastično. Evo, ja imam ovde preview na Twitchu i radi mi odlično. U Kekendu hoću dolaziti. U Kekendi sam bio davno i to baš poslednji put sa horom. Nešto smo pevali u Tozi Markoviću. U staroj ciglani, bog te, a mi onako sređeni u crna odela, devojke crne suknje, a u staroj ciglani neke prašine. To je bio neki performans tamo, se izvodio neke balerine, jadne su se po onoj prašini valjale, pa praše, bog te, digle trupnju uopšto. Izašli smo beli napolje, iz te stare ciglane, ali bilo je dobro, mislim, uvek su to dobri happeningsi. Ja sam sve moje poslednje igre u poslednje 2 godine kupio u inostranstvu. Ako je PC, to je Kingwin, jer oni su mi zaista najpovoljniji. Ako su Sony i Xbox, to uglavnom kupujem na PlayStation Store-u ili na Xbox Live. U Kuli znam da je Kula, ali nisam nikad bio. Mad Max će biti odmah, puštamo sledeću epizodu posle ovog live-a. Live ćemo mi uskoro završiti, drugari, evo.
Pa mi smo bili jako vredni. Pozdrav druže i nadam se da ćemo pobediti Litvaniju. Biće zeznuto, ali nadamo se. Zombi je meni super, to je igra zbog koje sam ja hteo da kupim Wii U. Da, to sam mislim i rekao tamo u nekom klipu. Baš zombi walkthrough-a. Dobra mi je to igra. Ja volim takva igra. Filip Bro Gamer, garant imaš neku sestru, pa da ti oženim sestru. Until Dawn najdraži karakter, Jessica, pa Mike. U Apatinu nisam nikad bio. Znam, mislim, gde je Apatin, ali nisam nikad bio u Apatinu. What the fuck, šta ovi rade? Ovaj se leči, Gari. Vidi ovo. Pa neš više majici. Čekaj bre da vidim da li sam ja odradio sve bounty-e. Dying Light mi se definitivno više svideo. Mislim, mnogo je veća, ozbiljnija igra. Vex, 50 Vexova. Ajde, još 13 komada. U Somboru sam bio, da. Najbolji FPS, teško mi je to, ima puno dobrih FPS-ova. Tako da to malo teško pitanje, iskreno ti kažem. Ali sad baš ako tražiš, recimo Wolfenstein mi se dopao. Ova poslednja dva Wolfensteina. Kad mislim da zasnujem porodicu, okej, to nije pitanje koje se uklapa u ono što sam ja vas zamolio da i o čemu da pričamo, ali kad bude, bit će. Znam da je Zaječar, okej, sad nemojte mi svi pitati znaš li gde je ovo, znaš li gde je ono. GTX 480 je matora kartica, mislim, to je već prevaziđeno. Jebote, šta ih je ovde? Izvinite što psujem. To je neki lik. Evo ga, još jedan lik. Oni su radili ovde nešto. Imun si ti kad te ovaj leči. Sad te više neće lečiti. Da li sam bio u Bosni? Jesam. Da. U Bijeljini najčešće. Okej, sad već malo je frka. Dizajnom i priprema za štampu, pita Alex čime se bavim. Dizajn i priprema štampe. Ajde uradim još ovu misiju. Pa sad jedino ako dođe neko ovde da mi pomogne, inače ja sam ne mogu odraditi ovaj event sam. I knew we'd get into this. Da li ste vi ludi? Gde su ovi, bre? Treba mi još jedan za ovaj... Optimu, dobrodošao. Mi sad hoćemo i da završimo, bog te.
Nisam nešto razmišljao o snimanju vlogova. Ko zna? Vidjet ću. Opa! Okay, let's go. A ne, ovo je mission complete, ovo nije event. Nema šanse, neću ja ovo završiti sam. Kako sad nikog nema da dođe da mi pomogne ovde? Sad su dvojica bila tu. Jebem li mu supicu. Aj, joj, gle ovo. Bam! Koji auto vozim? Trenutno ništa. Prodao sam kola još pre 2 godine. Nemam nešto potrebu sad za kolima, tako da ne planiram još da kupim išta. Sacrifice remaining, jedan mi se sacrifice-ovo. Neću dobiti gold tier. Majku mu. Gaming, pa da, ja igram igrice od 83. 84. Davno beše to. Šta? Postoji još jedan. Reload dok mogu. Au, majku mu, jedan mi se sacrifice-ovo. To, bravo. Neće ovo biti tako loše. Supercharged, motherfuckers! Dobro, ako oni uvode dislike, to je njihova stvar, a sad... Da li ću ja imati dislike-ova, svako ima pravo da klikne na dislike, tako da... Gle sad ovo. Bam! Nema šanse da bi ja ovo... Jevke je dobar čovek. I dobar saigrač. Jedva čekam da krenemo da igramo Assassin's Creed. Brate. Koliko vas je Sokrati? Okej. Pa šta je ovo, brate? Ajde, čao. Da, sad mi ti bacaš bombe, jeste. Well, we got most of them. Good work. Evo ga, silver tier. Jebe mu lebarnik, da izvinete. Da li ću raditi room tour? Pa možda uradim, ali nemam za sad još... Mislim, room tour, šta je to? To je klip od 5 minuta, ali... U principu... Mogu ga uraditi, ali... Nije mi sad to nešto hitno, ajde tako da kažem. Pa, meni je u planu da ja krenem malo češće da radim live-ove, ali to sam baš rekao, čekam da Sony update-uje konzolu da mogu direktno da streamujem i na YouTube. Tako da, ovo je za sada malo probni, live, ništa specijalno, više smo malo pričali, odnosno ja sam odgovarao na vaša pitanja. Druže, moj haus je otprilike soba jedna, tako da kad uradim room tour, to je u isto vreme i house tour.
Bez kola nema devojke, pazi, ja tražim devojku koja ima kola, tako da... baš me briga. Koji telefon imam? Lenovo A6000. Sad sam ga skoro uzeo. Lep telefončić. Jača budžet klasa, ali sasvim lepo radi. Ne radim za novine. Radim u jednoj velikoj firmi. U marketingu. Dobro, Mladene, skontali smo svi glas, narodnjaci, držat ću se Maidena, ne brini se. Nemojte spamovati chat, ja pokušavam da uhvatim gotovo svako vaše pitanje, tako kad spamujete, jako brzo prolazi, tako da... ne mogu sve ni da vidim. Kad izlazi Outlast 2, nemam pojma, nema još nikakvih informacija, Franki. Znam ko je Niko Bellić, da, glavni karakter u GTA 4. Nenad me pita da sam imao neki uzor na YouTube-u kad sam kretao, Nenade. Majku mu. Kako se piše? Šalim se, pa nisam imao, nisam. Sasvim slučajno sam krenuo da snimam prvo neke zezancije. Ja sam imao jedan kanal pre ovog kanala, ali sam ga ukinuo, jer sam radio zajedno sa još jednim drugarom i onda smo se u jednom trenutku razišli smo se po pitanju planova i ideja kako bi dalje vodili kanal i onda sam ja rekao, ok, ja ću sam i to je to. Biće Frankie Mad Max, ne brini se ništa. Mad Max će biti odmah posle live-a. 5 minuta posle live-a puštam epizodu. Da, imam 38 godina. Koliko mi je izašao kompjutera, joj, on pre 3 godine kad sam ga kupio bio je skup dosta. Najbolja next gen igra Until Dawn. Kakav net imam? Imam kablovski SBP 50 megabita upload, download i 2 megabita upload. I petica na 3,8 GHz, fabrički otključana, ploča je gigabajtova, neka Z77 takođe za overclock procesore, GTX 760, 16 gigabajta DDR3, Kingston HyperX memorija, SSD hard disk primarni i 2 sekundarna hard diska od po 500 gigabajta i to je to. PS4 definitivno. Sony je od uvek imao bolje ekskluzive. Definitivno, po meni. Mislim, ima i Xbox dobre ekskluzive, Halo i Gears of War su odlične ekskluzive, ali ja nekako više volim PlayStation ekskluzive, pa su meni bolje. Ali ne kažem da su Xbox loše ekskluzive. To je moje lično mišljenje. Recommended light. What the frack? Check. Jao, not enough space. Goodbye. Pa još malo ćemo live, pa završavamo. God of War 3, da, planiram da ga igram remastered verziju za PlayStation 4, ali nikako da dođe na red. A sad, pored svih ovih novih igara koje dolaze, načekat ćemo se za Gears of War 3. Ubisoft ili Rockstar? Rockstar, definitivno. Dobra igra za PS4, Uncharted 4, definitivno. The Last of Us, definitivno će biti odlične igre. Neću snimati Metro Redux, bar mi nije u planu. Evo, Nenad Kumić pita da li neko igra
Counter-Strike Global Offensive, tako da ako neko igra, javite mu se pa da možete da igrate zajedno. Naughty Dog ili Rockstar? Naughty Dog. Nisam igrao Red Dead Redemption. Jedno vreme smo čak Wolf i ja planirali da igramo zombije Red Dead Redemption, ali nažalost onda sam ja prodao konzolu i to je to. PlayStation 3. H1, Z1 ili DayZ? DayZ definitivno, mnogo je ozbiljnija igra. Šta da radim s ovim? Man, ništa, sad ćemo mi ovo. Znam ko je Altair. Wolf radi, kupio je auto, tako da ne verujem da će skoro kupiti PlayStation 4. Davor 95 pita igrali neko World of Tanks, javite mu se ako igrate pa da možete zajedno da igrate. Sniper Elite 3 ne planiram da snimam. Tu bog te, šta sam ja ovde novih stvari dobio, vidi ovo. Ali je dobra ova puca, ej. Kako dobro izgleda. Gledaj ovu, ovo je partizanovac. Ljudi, ajde ta pitanja, jesi bio nekad ovamo, ajde manite ta pitanja, imamo još malo, još 10 minuta live-a, pitajte nešto o igrama, pitajte nešto o FSKPZ kanalu, manite sad to, jesi bio tamo, jesam bio u Mojim Ilovu. Mislim, je sad bio ovamo, pa jesi bio tamo, pa... Hoću li igrati Sniper Ghost Warrior 3? Ne. Moguće da je The Order bio samo uvod u neku priču. Ja actually očekujem da će biti drugi deo. Jer Order je fantastična igra. Gameplay je dobar. S tehničke strane, grafički je savršena igra. Samo što je kratka. I priča je onako malo pliva. Ali moguće da je to samo u stvari uvod, da će nas sad iznenaditi s nečim brutalno dobrim. Okej ti je komp, mada Nemanja, mada ja ne znam toliko Radeon kartice, pa ne znam koja je to klasa, ja uglavnom uzimam Nvidia. Šta mislim o Mad Maxu? Dobra igra. Sviđa mi se igra. To sam već rekao negde na početku live-a. Da mi se dopada što ima malo tih elemenata Far Cry-a. Tako da dobra mi je igra. Bog te tvoj, šta ja ovde imam? Vidi ovde. Šta će mi ovo, brate mili? Package for Banshee. Oh dear. Tick, tick, tick. Radeon grafičke kartice, koliko ja znam, one non stop pate s nekim lošim driverima, tako da je to problem. U Momirovu. Moj Milovo je u Momirovu. Šta mislim, u kojoj igrici je najveća mapa? Kako ja to da znam? Niki, druže moj. Da li je bolji AC Unity ili AC Rogue? Pa sad zavisi šta gledaš. S tehničke strane Unity je bolji, ali ja više volim recimo razdoblje u kom se odvija igra, ja više volim AC Rogue. Dying Light super igra, interesantna. Ako imaš još da igraš s nekim u ko-opu, fan zagarantovan. I akcija dobra i gameplay dobar, tako da sve preporuke za Dying Light.
ja mislim da u GTA nije najveća mapa, tako da, ali okej, svako ima svoje mišljenje. Uzmi Skyrim, recimo, koliki je. On je mnogo veći. Ne znam vlaški jezik. Pitajte me o kanalu, pitajte me o igrama, završavamo uskoro, nemojte da trošimo vreme sad na ta neka pitanja. Moj omiljeni Need for Speed, pravo da ti kažem, ne sećam se, Porsche Unleashed. Snimaću Uncharted 4 kad izađe, da. Planet Side jedino kad bi imao neko društvo da igram, inače ovako ne bi streamovao. Omiljena igrica, The Dig. Ne planiram još intro da stavljam. Rainbow Six Siege, pretpostavljam da misliš, ne znam, ako bude nabavilo još 2-3 moja drugara, onda da. Uncharted, ja mislim, u martu 4 da izlazi. Ne znam da li da čuvam nešto od ovoga. Ništa mi to, brate, ne treba. Kakav je ovo Ghost? Interesant. Kad sam počeo snimat, pre jedno 4-5 godina. Pa jesam, generalno jesam zadovoljan. Mislim, koliko ja imam vremena, mislim da je okej. Možda bi moglo i malo brže, ali okej, ja ne snimam Minecraft i ne snimam FIFA, NBA, to što vole. Uglavnom, što voli mlađa populacija na YouTube-u, pa možda nisam toliko popularan, ali okej, ja imam neku svoju ideju iza mog kanala i to je da snimamo što više igara, da to ne budu Minecraft, da to ne bude nešto što snima cenata gamera na YouTube-u, tako da, eto. Nisam igrao GTA 4. Ako ikad dođem do 100.000 subova, svima ću pismeno poslati šta znači FSKPZ. Somu, da, čuo sam i planiram da igram Somu. Koje sam godine napravio FSKP? Pre 3 godine, otprilike. Ao jebote, ja dobijem najveće sranje iz ovog engrama što može da se dobije. Disciplina, strength, ovo je disciplina, pa da. Andrej Kostov me pita da li da uzme PS4 ili PS3. Pa ako ćeš igrati igre, ja ti preporučujem konzolu da uzmeš, jer to uzmeš i ne moraš više da razmišljaš da li će ti nešto raditi, da li će kočiti, da li će ispadati iz igre, neće. Na konzolama uvek sve radi, tako da... Nintendo konzole handheld 3DS XL je fantastična konzolica. Tako da, eto, to je to. Black Ops 3 online uglavnom ću igrati zombije. No Man's Sky neću igrati. Edward Kenway. Recimo da mi je najomiljeniji od tih likova koje si nabrajao. Dobro, Nele, tebi ću prvom poslati pismo šta znači FSKPZ.
Prva igrica, ne znam, ja mislim... jao, kako se zove, Condemned Criminal Origins. Slatkiš, PS4 ili devojka? Devojka. Activision ili EA? Od dva najgora koje možda izabereš. Ajde, Activision. Ne prihvatam friend requestove, jer ja imam otprilike 10 prijatelja na Steamu s kojima igram, ovo sve ostalo mi tako ljudi stoje i samo pravimo gužvu. Hvala, Aleksa. Puno znači podrška, verujte mi. Dobro, Nele, da, poređenje definitivno je konzola ili i devojka, slažem se, ali kad me već čovjek pitao, onda eto, devojka. Nisam ja rekao žena, izvini, ja sam rekao devojka. Nisam snimao s fanovima. Kako ne znam gde je Split? Ledena vet 98. Kako ne znam. 98 pretpostavljam da je tvoje godište. Ja sam se Splitom šetao 80. godina. Split, Šibenik. Svako leto sam letovao u kampu Solaris. Ili u Vodicama. Pa to je razlika, kralju, izvini, molim te, devojka i žena nije isto. Mare, ne ignorišem te, samo sam već 5 puta rekao koji mi je posao. Bavim se dizajnom štampe i pripremu, radim pripremu za štampu. Znači, posteri, flyeri, billboardi, katalozi, sve što je štampan materijal. Da, bio sam u Vodicama, ali za vreme stare Juge, znači tamo 80. godina. Redovno sam išao u kamp Solaris, pored Šibenika, i onda uvek smo išli svaki dan, da li Šibenik, Vodice, odemo do Splita. Išao sam na utakmice Hajdukove u Split kad je bila neka utakmica, a kad sam ja na letovanju. Pa ima leba od YouTube-a, samo mora se puno raditi i... znaš, to je. Mora puno upornosti, puno rada da bi ti se to na kraju isplatilo. Evo, ja zapalim još jednu cigaru i kad je završim, gasimo. Može tako, džabajci. GTA 5 ili Far Cry 4? Far Cry 4. Snimat ću Fallout 4, ali ne odmah, neću ga odmah kupovati. Ne radim pozdrave, Miloše, tako da... Stara Juga je kraljevina. Znaš ti kad je bila kraljevina Jugoslavija? Pre Drugog svetskog rata, druže. Šta slušam od muzike? Pa kako kad, pazi, ja sam ekstrem po tom pitanju. Mogu da slušam Mozarta i onda posle toga pređem na Sepulturu, recimo. Sve zavisi u kakvom sam raspoloženju. Jevke je negde sa devojkom, verovatno, sada. Napija se. Dike Jevke, oh my god, ljudi, pazite šta pišete.
To sam ja planirao majice da napravim i šolje. Ali nisam našao dobru cenu za velik broj majica i šolja. Pa sam odustao za sada od toga. A da budu opet kvalitetne majice, da nije ono da operete i da se ispere i da se majica sva iskezeči i ne znam nija šta. Neću kupovati novi PS4, ali mogu da kupim hard disk od 1 terabajt pa da stavim u PS4. Da, Nahor ga je prozvao jebićem. Nahor je fantastičan momak, stvarno. Toliko ima dobrih ideja i tako to iz njega izleti i onda umiremo svi od smeha. Šta ono, oće bit slano za HR? Slano, šta je slano za HR? Ideš na bakset, Laksonik, ajde. Ćao, pa se čujemo i vidimo na FSKPZ kanalu, hvala što si bio. Nahor se zove Nahor, to mu je ime. Džabe što ja polako džamim ovu cigaru Aleksa kad ona je tako napravljena da gori ko luda. Sećam se kad je zapeo za Elisu, pa bilo je tu zajebancije. Meni je još uvek u glavi ono kad je Wolf i ja, kad smo u prvoj epizodi bežali od policije, pa kaže Wolf, ja sam skočio. Ja ga pitam, gde si skočio? Pa kaže, u kanjon. Pa kako si rekao skočio u kanjon? Pa kaže, lepo skrenuo. Pa rekao, super, u kanjon. Šta radim za 50.000 subscribera? Joj, daleko sam ja još od te brojke, druže. Sad sam kupio, ali inače motam. Kupujem duvan i motam. Pa ja verujem da, zašto ne bi mogao da pošaljam majicu za Hrvatsku, za Bosnu, za Crnu Goru, što da ne, mislim. Odakle je Nahor? Neko mestašce pored... Šta sam ono rekao? To sam već rekao u ovom live streamu. Neko mestašce... Tu neki... Oko Beograda, tako nešto. Nahor, da li je Hrvat? Mislim da nije Srbin je. Mislim, to apsolutno nema veze ko je ko, šta je šta. Ali, eto, čisto informacije.